Dobar dan, dobrodošli na YouTube kanal Centra za antiautoritarne studije. U toku vanrednog stanja jedna od profesija koja se nalazi na prvoj liniji fronta su i novinari. Danas razgovaramo sa reporterom i novinarom Midrom Seferijem. Midro, dobar dan, hvala ti na vremenu i hvala što govoriš za CAS. Ti si od početka radio svoj posao, pravio si reportaže. Reci mi kako je to izgledalo, kako si počeo, na čemu sada radiš? Pa na početku je bilo, video sam ja da situacija ide ka vanrednom stanju i da ako idemo u vanredno stanje to se nikad ne završava za par dana, kao što su ljudi mislili, zato što samim tim što je vanredno stanje mora dovesti do nečega zbog čega se ukida i trajeće. I prvu stvar što sam uradio nakon konferencije, išao sam kupio neke stvari znajući da će ljudi krenuti da naprave možda neke zalihe i da kupuju više, a takođe i da čekaju red. I onda sam se paralelno bavio i poslom, bilo je mnogo posla, mislim da sam ukupno napravio oko 50-ak video snimaka i bio sam preko 20 puta za razne medije live pričajući o ovom problemu. Naravno, na početku je bilo još zanimljivo jer postepeno nekako se postavilo vanredno stanje, iako je počelo. Još uvek su bili neki ljudi u ulicama uveče, ali ne toliko mnogo i onda odjednom nije bilo ničega. Ja sam prvi noći izašao da snimim kako izgleda sve to noću, jedan veliki grad koji prilično nikad nije bez ljudi ni u 5 ujutru, a sad je sve bilo onako bez jedne žive duše. Uglavnom su bili ljudi iz gradske čistoće koji su bili po centru i policija. Jedne noći su nas, ja mislim, legitimisali jedno 6 puta tokom odlaska do Novog Beograda i do trga i to sam išao da snimim kako to izgleda i sa one strane reke i nekako jako mirno, što je bilo čudan osjećaj biti nekako sam po gradu. A kako izgleda kretati se sa dozvolom kretanja? Šta policija kaže kad te zaustavi? Pa ništa mnogo, na početku su ljudi više proveravali, onda su nam dali neke akreditacije iz vlade i uglavnom kad vide to samo kažu nastavi. Mislim, nije da smo mnogo izašli sad nešto privatno jer nemaš šta da radiš, nemaš da kupiš ništa, možeš jednostavno da snimiš ako ti treba nešto i da se malo provozaš i vratiš se. Uglavnom sam izašao za live-ove ispred bolnica i tako to, postoje nekad oko 8 pokupe radnike, ali generalno nema mnogo ljudi. Možeš li da izdvojiš neku od reportaža na kojima si radio? Pa radio sam za Deutsche Welle jedno 3 duže reportaže koje su otprilike po 8 minuta. Prva je bila o tome kako je išlo jedna beogradska porodica koja žive 4 generacije od babe, pa sin njen, pa ćerka sa 2 ćerke i tako dalje. Pa sam pokušao da ilustrujem kako izgleda biti u tom nekom karantinu. Radio sam u jednom naselju u Rakovici koja se zove Kijevu. Tamo sam radio sa jednim dečkom čiji brat i tata rade u gradskoj čistoći godinama i kako oni funkcionišu i privatno, jer jako je važno praviti ove priče pa prikazati ove ljude kao neke ljude koji imaju i neki svoj život i oni moraju da idu da kupe stvari, da se organizuju takođe i prema poslu i prema tome koliko im radi pekara ili bilo šta od toga, pa su bile te neke teme. Bio sam i u zatvoru u Sremsku Mitrovicu gde sam radio priču sa zatvorenicima, ali sem toga sam pravio priču zbog toga što su pre 1 godinu dana namo počeli jedan kurs za šivanje i onda su zatvorenici da učili to, međutim nisu mislili da će da im treba
bili su 20-ak i kad je krenula kriza se prijavilo još oko 30-ak ljudi i snimio sam ceo taj proces. Oni imaju i azil za pse, hipodrom za konje, imaju svoj muzej, jedan od retkih zatvora koji ima muzej jer ima dugu istoriju i kad je bio van kontrole, vršilo se nasilje, torture i tako dalje, politički zatvorenici, a do sada kad oni mogu i da rade u 2 hotela koji pripadaju zatvoru, da nauče nešto za budući život, da rade sa konjima, imaju hipodrome, imaju razne radionice, poljoprivredu i bukvalno to funkcioniše kao jedno veliko gazdinstvo, bi rekao, i proizvode oko 4000 maski dnevno za sada. To zvuči zanimljivo. Te reportaže možemo da pogledamo na sajtu Deutsche Welle-a na srpskom. Da. Radio sam dosta stvari, radio sam i sa starim ljudima koji nisu dugo izašli, radio sam s jednom babom koja 44 dana nije kročila uopšte vani, ali to je na albanskom, nažalost, nisam radio na srpskom. Taj izlazak prvi dan, posle 44 dana, stvarno je bilo nešto što ljude može da poveže i tamo i ovde i ova situacija više liči, samo onako za nijansu se te muke razlikuju. A reci mi, kakve su mere na Kosovo, Albaniji? Kako se tamo ljudi snalaze, kako izdržavaju? Ovdje u regionu ja pratim sve, mislim i Makedoniju, i Kosovo, i Albaniju, i region. Tamo su različite situacije zato što postoji drugačiji način izlaska, karantin je jednostavno duži. Svaka osoba na Kosovu ima pravo da izađe samo sat i po dnevno i to po nekim brojevima lična karta. Njima rade više u svim sredinama rade radnje do 10 i 30 kad svi mogu da izađu, ali se kombinuje nekako od jutra, sad zavisi kakav ti je broj neki pretposlednji u ličnoj karti i onda po tome svako može da izađe svoj sat i po. Stari ljudi nemaju ko svugde, čak ne mogu ni da izađu ni na kupovinu, a uglavnom problem je bio u Albaniji, bila vladala velika panika na početku samim tim, pošto susedi sa Italijom i ima jako ogromnu komunikaciju, nekoliko trajekta dnevno, mnogo aviona, velika, najveća možda dijaspora iz Albanije u Italiji. Takođe, dosta Italijana rade biznis i u Primorju su i u Tirani i tako dalje. I ima jedna onako tradicionalna komunikacija i tamo su se plašili zato što ipak nisu uslovi isti kao u Italiji i ljudi su bili jako uplašeni ako se desi nešto takvi razina, da kažemo, da obuhvati sve kao u Italiji, onda mere zbog toga su bile jako naglo, prilično radikalne. Postoji razlika u merama u različitim zemljama. Čime nju objašnjavaš? U Nemačkoj su dosta ili u Holandiji su dosta liberalnije te mere, ne važe potpune zabrane kretanja, zatvaranje u kuće? Pa jeste, dok mislim u Srbiji smo imali drugačiju neku vrstu predstavljanja toga. U Albaniji takođe, mislim, zanimljivo je što išlo do toga da premijer Edi Rama, kad zoveš nekoga u Albaniji, prvo ti se javi na telefonu glas Edi Rame koji ti sugeriše da opereš ruke i to je bilo jako zanimljivo i zabavno u nekom trenutku, ali je išlo do te svesti da se možda nekako ljudi zezaju, pa ipak da znaju uvek da treba da pereš ruke jer ti je lično Edi Rama rekao preko telefona. Ali je lošije za ove što rade pa što moraju stalno da zovu nekog jer onda stalno ti se javi prvo Edi Rama koji sugeriše. Dok mislim, imam prijatelje svugde i u Švedskoj imam novinare, kolege i koleginice koje znam, bio sam tamo i u Švajcarskoj i u Nemačkoj. Mislim da
u nekim zemljama je problematično što nema toliko nekih mera zaštite, a u nekim što ima. U Nemačkoj se to funkcioniše prilično nezavisno od regije do regije, jer oni su tako, mogu da jedna regija odluči za sebe. I mislim da je do discipline jako velike. Imam neki prijatelji koji su lekari u Nemačkoj, pa su mi rekli da uglavnom ako vidiš Balkance i ovi ostale, onda ih vidiš po ulicama, a nema nekih zabrana, možeš da izađeš i da biraš ti kako to uradiš, samo je restriktivno, ne može da imaš taj neki socijalni život i da se skupljaš s ljudima i tako dalje. Ali, naravno, Nemci imaju takvu situaciju da će oni sami ispoštovati sve. Prilično u tom smislu su tačni ko Kinezi i kineska industrija jako brzi i razvili su i lekove i vodili istraživanja. Naravno da ljudima je teško što ima toliki mera svugde, ali negde one su potrebne, ima tu jedno 20-30% politike, kampanje svugde, mislim, naročito zemlje kao što smo mi, ovo je prilično prigodna situacija u tom smislu, ali imajući u vidu takođe da su ljudi bili malo problematični, u nekim slučajevima je morala da interveniše policija. Mislim, imao sam snimke iz Srbije, i sa Kosova, i iz Albanije, i svugde iz regiona koje sam pratio i razmenio s kolegama, i u nekim mestima stvarno je bilo došlo do par stotina okupljenih. Ljudi nisu to shvatili kao neku ozbiljnu situaciju, a samim tim da mora da se ide po nekim bolnicama bolje da se ljudi čuvaju. Znači, rekao bi da postoji mentalitet koji utiče na našu nedisciplinu. Pa postoji, mislim, imaš razno, 100 ljudi 100 čuda, kažu. I onda ne možeš da kontrolišeš sve, mislim, imaš neke ljude koji su stari, ali nije navikao da ostane kod kuće i ne može da se ubediš. Ja sam morao isto svoje roditelje da malo zastrašujem, da im kažem da je ovo mnogo strašnije nego što jeste. Jer moja mama bi ispoštovala, ali za tatu nisam siguran. On mora makar do ulice da izađe da vidi šta ima. I onda, Pa da li postoji opasnost ukoliko neko sam izađe do kraja ulice, mislim? Da li je opravdano to da smo u ovakvim okolnostima? Pa, malo, naravno, ima preterivanja. Mislim, svi su apelovali na početku da se ne pravi panika, da se i onda imaš bombardovanje informacija, ne samo od političara, nego od ovoga, kako treba čistiti telefon, druge stvari. A nemamo neka istraživanja koje kažu da, mislim, svi oni stručni lekari koji su iz sveta kažu da je to prenosivo samo ako baš bukvalno u sekund posle nekoga što je pljuvalo ili da to takneš, ali postoje nelogičnosti i nekako čudno, ali ko zna kakve objašnjenja, da li treba ustati u 4 da kupiš nešto ili u 7 kad je isto, mislim. Da li je virus, da li se zaraza širi samo noću? Tako, u svaku gomilu ovih stvari imaš, mislim, i gomilu nelogičnosti, ali svakako ja mislim da je bolje da malo prođe ovo, za par nedelja će sve ići, ja mislim, lakše, jer već i u svetu se smiruje situacija, pa ćemo videti. Svakako za zdravstveni sistem i za zemlje regiona je jako važno da ovo će ostaviti nekakvu infrastrukturu i nekakvu ideju, ako je ne srušimo brzo kao što smo u nekom smislu talentovani za takve stvari, ali ove situacije su pokazale da i u drugim slučajevima, mislim, cela poenta sistema je da sistem tebi pruži brže, zato što je sistem. I na Balkanu jako često, ja sam to napisao u jednom svom editorijalu, da svi građani na Balkanu plaćaju mnogo državu, a ne dobiju ništa. Mislim, bukvalno ljudi ne idu nikad kod lekara
o državnim bolnicama zato što ne veruju jako amortizovano, treba da se čeka, smoriš se, razvoliš se i tako dalje. Na kraju ali je odeš privatno. i taj sistem je važan, a s druge strane, kad plate svi na Balkanu osiguranja, zdravstveno, ono, to je preko 100 evra. I svaka bolnica ovoga sveta za 100 evra mesečno će da te pregleda kad god želiš. I u jako dobrim uslovima. A ovo dobiješ neke stvari, i te jede ćevape, drugi, tako. Ja imam i svoje porodice, 10 ljudi koji rade u bolnicama. Ali jednostavno, kad to ne funkcioniše, stvara se u nekom trenutku i neka tradicija toga. I treba biti jako oprezni i uložiti u medicinu, ali i onda tražiti tu jednu kontrolu, recimo, da ne izađu ljudi sa uniformima stalno da kupuju ćevape vani. Da, pojavljivale su se takve fotografije na internetu. To je svugde tako kultura, mislim, one jede, lekari trebalo bi da imaju bolje uslove, da imaju neku kantinu gde mogu da pojedu nešto pošteno i da mogu da rade svoj posao bez razmišljanja o ovim stvarima, ne da li mu se jede burek, stvari bi se, ove su ozbiljne stvari u koje treba da se ulože i čak regionalno. Ja mislim da jedna zemlja može da pomogne drugoj i da se napravi neka infrastruktura, jer svakako će ljudi živjeti ovde i posle 30 godina i ako budemo imali recimo jedan zemljotres koji se događa između dve zemlje i u dve situacije uništava nešto, šta ćemo onda? Ćemo da se svađamo ili ćemo da rešimo te situacije? I to može da pomogne u nekom smislu da ove vitalne stvari, jer je zdravstvo jedna od vitalnih stvari, da ipak se uloži u to i da ne bude preko veze da uđeš u neke stvari i da, ajde, kopiramo svi testove u regionu, pa možemo i u medicini. To je jedina stvar koju ne možeš baš tako lako da lažiraš. A mediji, nedavno su reporteri bez granica objavili da je primetan pad slobode medija u Srbiji. Da li si ti osetio nešto u tom smislu? Da li je teže doći do informacija sad? Pa jeste, mislim, svakako situacija je takva da ne možeš da dođeš ni do nekih situacija da možeš da snimiš, a naravno ni do informacija, mislim, jako se ponavlja to sve, neki podaci i tako dalje, koje nisu onda, ne možemo da uradimo nešto jako slikovito da pokažemo, mislim, trebalo je u celom regionu da ima neki malo bliži pristup, ali uz neke mere. Mislim da je važno da ljudi vide, čak su u Italiji pustili novinare da uđu po bolnicama, da bi ljudi videli da to nije šala. Da je ozbiljno. Da, mislim, imamo kao svaki segment izgleda slično, mislim, odraže nekog društva u regionu i neke situacije, ali ja mislim da mediji su imali dobru i lošu ulogu, mogli su da informišu ljude i da su jako važni u ovom trenutku. Da nije bilo medija, ne bi ljudi ni saznali. Morao bi u svakoj zemlji premijer da se javlja i da kaže operite ruke. A šta ti kažu građani na terenu sa kojima razgovaraš? Kako oni doživljavaju sve te mere, karantine, izolacije, medije? Da li veruju vestima, ovim konferencijama koje mi imamo svaki dan u 3? Uvek se neko pita, mislim, kako god da sretneš, jel da malo ovi lažu, ovi drugi, znaš? Mislim, ljudi su, mora da veruju nešto. I sad, šta god im kažeš, to možeš da pogrešiš, mislim, u principu, trebalo bi pratiti struke drugih zemalja i da je bitno da ne dobijemo ovo, a ne sad da smislimo kako da unapred pijemo neke tečnosti i tome slično, mislim. Jako je čudno zato što ljudi svi su u nekom problemu, ne znaju šta da rade, pa sad su me i ljudi koje nisam čuo jako dugo godinama zvali telefonom da pitaju,
bukvalno se stvorila neka ona ideja da svi mora nešto da uradimo i da, eto, živimo taj karantin, kao da je nekakav rat. A u nekom smislu bi trebalo čuvati isto tu energiju da kad izađemo skroz, možda ipak se ponašamo malo bolje. Recimo, sad je mnogo važnije bi bilo da razumemo da umesto politike i nekih nacionalizma, recimo kako bi bilo da stvorimo, eto, da je neko naš u regionu ovde stvorio neku vakcinu ili nešto doprineo u tom smislu i da smo imali makar mogućnosti da se zna da neko to intenzivno proba. Znači, mi imamo problema da u regionu jako mali broj, mislim, zemalja ili uopšte mesta proizvodi ove testove, a kamoli nešto tako. A sigurno imamo ljudi, mislim, sad ono što je meni fenomenalno što sam provalio, pošto znam i albanski i srpski, pa pratim sve medije regiona i prilično obiman broj njih. I ja mogu reći da od 20 medija ja sam video jednu skupinu koja može da napravi medicinski fakultet ili najbolju kliniku u univerzitetsku regionu. Znači, moj jedan prijatelj iz Peće javljao se za jednu albansku televiziju, on radi public health policy, što je, znači, to javno zdravlje, i on je u institutu Harvardu, recimo. Vidio sam srpske lekare iz Milana, iz Frankfurta, ne samo u tom smislu koji su išli sad, očigledno imamo iz Albanije stručnjake u Španiji, u Madridu, u celom svetu mi nešto. Znači imamo 200-300 stručnjaka svetski koji nisu ovde i ta jedna situacija trebala bi da nas zapita, ne iz onih patetičkih situacija gde išao je ko je gde hteo, ali u suštini da li su ovi ljudi mogli isto tu nešto da napreduju i da ljudi koji ovde žive imaju bolje uslove, apsolutno da su mogli. Mislim, ako imaš iz jedne zemlje u svaku zemlju po 3-4 ljudi od, ne znam, Barcelone, Australije, svugde sam video lekare sa Balkana, stručnjake koji pričaju, a nisu ovde, mislim, sad nam služe kao dopisnici. Da, to su uslovi zbog kojih ljudi odlaze odavde. Šta misliš sad, kad se ovo bude završilo, svet će svakako izgledati drugačije? Da li postoji šansa da ljudi krenu da se vraćaju u svoje zemlje i da prosto upravo to o čemu govoriš, da se pokrene neka vrsta saradnje? Pa vidi, da bi uopšte bilo šta se promenilo u ovom regionu, mora da se desi neko političko čudo, pošto smo imali politički čudo rat. Sad mora da se desi nešto što stvarno za 2 koraka pomeri stvari odjedno. Znači, situaciju gde, ne znam, lupam, došlo je do nekog baš sazrevanja, pa su se našli i kosovski, i srpski, i ovi drugi, i onda su pomerili granicu uopšte saradnje. Bez te neke velike promene neće se desiti, mislim, život nije toliko jeftin u ovom regionu celokupno, pa ljudi žive u mnogo manjim plaćenim stvarima nego što bi trebalo da budu u nekim situacijama. Ali to može se promeni jedino ako bude to nešto što je iznenađenje, što svi znamo da je prilično teško, ali ja računam uvek na ono da je prošlo 20 godina od svega, pa će u nekom trenutku da se istroši ta situacija, ta tema, pa će ljudi moći, ne u smislu da se ignoriše, nego će moći da prvo dobiju neki bolji standard i onda samim tim što veći standard, to više ima svesti, mislim. Da, i volje za saradnju. Pa naravno, mislim, to nije sad nešto, neka velika nauka, saradnja i stvari. Mislim, vidi se globalno, mi smo povezani svi. Znači, može da laže ili da kaže šta god Severna Koreja,
ali jedan taj što je pobegao, valjda je imao, bio pozitivan na COVID, što znači da ako se desi nešto u Wuhanu, u Mompeči ili u Madiševu na Kosovu ili u, ne znam, Đirokastri u Albaniji ili u Ivanjici ili gde god u ovom svetu, preti opasnost, zato što mi idemo ka jednoj ogromnoj globalizaciji i jednostavno ne treba sad više niti se toliko kačiti, a niti se smejati drugima toliko daleko, jer sve više, ništa nije daleko. I sve može jako brzo, ako ne dođe za par nedelja, došlo je evo za 2 meseca stiglo u celom svetu. I informacije takođe putuju brzo se sve sazna. Pa naravno, mislim, takođe to... Ali opet čini se da uprko svemu tome nikad nije bilo manje informacija ili više dezinformacija. Mi danas imamo potpuno suprotne vesti sa svih strana. Znači, jako je teško saznati prave informacije. Pa mislim, naravno, kad ima više informacija, ima uvek manje informacija. Zato što i ljudi, ako pričaš, mislim, posle 50 minuta najveća koncentracija opada, a sad idemo ka tome da posle minut opada koncentracija, tako da je to prirodno stanje, ali je deo nekog globalizma, da ljudi sad ne znaju, tweetuje, drugi kaže imaš 500 miliona informacija, ali se odstupilo od nečega što je bilo tradicionalnije i sada je teško ako imaš zemljotres da znaš stvarno da li se dogodilo ili ne. Jer su ljudi misle u nekom trenutku da treba ukidati vesti, ali mislim mora da postoji zvanična verzija nečega. A sad je pitanje šta je sve to zvanično, šta nije. Morat ćemo da sačekamo, ovo istorija uvek pokaže šta se tačno desilo. Hvala ti puno na ovom razgovoru i na vremenu koje si odvojio za nas. Ja ću linkovati reportaže sa Deutsche Welle da i naša publika može da pogleda šta si radio. Nadam se da ćemo svi brzo izaći iz ovoga i da ćemo naučiti vredne lekcije nakon ovoga. Naravno, nadam se i želim svima mnogo sreće i kad budu izašli nek prave slave, onda i nek pozovu. Hvala Idro. Eto, čao. Ćao.